Pozzi, non ti pare che questo gente che lo dico. Bruno Stars! Ti pare che ti trovi tigre a banchi con i tigre, sguditi. Ma te ne avrei solo il power play? Sto per me che si trofee. Così non c'è guido. Ova runda druga po redu je 100% win. Idite, izvijam se ako moja mama bude tu nešto okolo vikala i tu nešto za ninu. Primo, bonjo, gubi! Sve mi se tere na onu pesmu koju izvisi ono Glow Stars, correct? Ono, znači, kući ti samo Glow Stars music i tere na YouTube, ono? Preto Barsan! Ništa sad. Tako? Ovaj play je 100% win. Znači ako ovaj play ne bude win, ja ne znam. Ajde. Penny ili ja? Ne, nije. Bude vidite, mada sviđa mi se Penny. Mada Penny mi se sviđa. Jako puno mi se sviđa Penny. Ovo što nam ne mogu da dajte. Što nam ne mogu da dajte, ok. Dobro, ovo što nam ne mogu da jako režu. Uvijem gledaju s jedne, ka druge strane, pa jako teško. Ovo je jako teško. Ovo je jako teško. Jako pa da jako teško ga je. Što se igrati. Nekako treba da uđeš više u play, nekako... Nekako uđeš više u play, nekako kak ne, nekako uđeš više u play, da bi mu dio damage. Znam što ono, tipa ko šali sve. Mislim, može, ali jako teško, jako teško je ono, da bi ti rika baš ono od spoljašnje strane, baš teško. Što je rekao, što sam? Što je rekao? Vidi! Sada. Znam ga. Dobre, idemo. Idemo, Penny najbolje. Tak. Mešanče. Penny. Penny, to je to. Samo Penny rola. Samo Penny, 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 samo Penny, Penny. Ovo bez mi upovo izmišlja mi nemojte kažiti da je ovoga. Jeba. Jeba. Ljudi, samo sam htjela sve sam biti u sredu, da kada je tako, samo sam htjela se puštajući pesmu u sredu ude biti. Rekt. Ono. Ono rekt, ono rekt, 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 to je to.
It's the Lorette. Yes. Leave me alone, leave me alone. Pronto. Tá, Chameco. Yeah, man. Winnie. Ты только ты чьяку вон играм пауэрплей. Сейчас уберь яку забава. И скупил 2000 коина, да, би купио... Стар пауэр за шелли. Па баш сад, кад ми треба, нема у шопу. Добил сам BBM и тако те. И још... Кейбмен Фэнк. Tako da, tako da vidimo se sad uskoro.